koska može. Ne, ništa. Sve fabrike. Sve fabrike. Da, bila je gore u trogu. Sve fabrike. Zato ga ljudi izbjegavaju. To nema šta reći. Majmun je kad je šlo, on kad je nizak, Ama, on bolje ide. druga voz Xera beba je sve okročenjac, jebo to mnogo malo. Pa ka meni tako odgovara, zato sam i kucao na njega. Najniži u klasi, nema niže. Ali punktovan. Ja kad sam ga... Ima mesta da se zakući kontakt. Ima, može sve, imam nosače. Mada ja sam uzeo tank lok, imam 15 litara, imam repnu torbu od 25 litara kad sam sam, ja sam miran. Je više nego da ovo. Da, a sad imam sad kad sam išao na star ranac, ja ovde tank lok torbu veliku, znaš, proširim je, ništa više, a počnem na duže, ja poliću, pošaljem autobus, kroz 25 dana ranije, idem na more. Čuje. A se nekako Grčka je velika i nije za krivere, u gradu može preveliko motor. Zato zime nije. Ona je visoka Visoka, pa to je dugačka, visoka. Sad to je oni kažu, ja nisam vozio, ne mogu da kažem ništa. Ali ti kažem, ovi koji kažu, šta je problem? Znaš, sad, opet ti kažem, znaš, to je zbog čoveka tako gleda. Recimo, rada se... Odlični motori, ko voli taj Fabino Zvišća. Ovo to. Ovo kaže ti je čovjek. Dobro, da. Ali pazi. Pazi, Lale ne sme da kupi drugi motor da nije Italijan. Novcić mi je ali vidi, Jevole je loče, cijela ta će to da je Fabino Zvišća kako takije. Ali pa se našli ima malo gdje se dosta njih naša koncu. I, pazi, opet ulazimo u to naše koncu. Pogotovo kada je neko fanatik. Ali je žika nešto. Pazi, meni poslije su film i onda propao toga čoveka. Propao komunista. Znaš što krenu? Au, kako smo to. Ajde. Možeš, ja kad ljudi opičem kako volim motore. Ja sam pre jedno 5 godina u sred zime. To je nedeljka, rekao aj sa mnom do Obrenovca, da šta je bilo. Ajde, rekao idem za nas u farmu, neki auto, ja sam u sred zime išao pišaka. Ne da li žika. Znaš šta bi ja kupio? Te Maxi, ja sam. Te Maxi, dobro skupe. Ljudi ne vole skutere. Jeste, ali vidi, ja sam ga probao. Ko voli, ko ne voli, ne voli. Uglavnom, ko je biti motora ne voli. Ja volim sad je ovo kad smo ti pričao brzine, skoro su tu Burazira odzio na brzici. Ne, jaje. Ne, vidi, taj T-Max ima... Sad ti volim motoru, sad se pojavljaju Honda prvo izbacila se podsjete na način. Imaš plus minus. Ono Suzuki, on kaže, sve ti sam radi, pačno, ne mogu ti da se, ali ono ti ne može ništa. Ali to draž, eto tako, to bi draž kod nas. Jer ja bih... Nije bila cela pojenta, ja slušao se nas znao si. Nije bila cela pojenta smera. I vi ste mu rekli... Ti kad mene spustiš dobro ti je pronaći, kako dobro pronaći. Mali ti dere po konju. Dolac jedu, majmo. Motivacioni govor. Stara škola, bre, si lud. Maki, ne daj se, Maki. Ne da ga pustaš više. Maki, ne daj se, Maki. Mare za njega penicilin. Mare penicilin za njega, on odmah. Da peću. Nemojte da se stavati. A što ga vređaš, ba? Ništa. Neki virusi navataju. Da. A kažu do 8 nedelje traje kaša. Iscrpeo, a šta je? Boli me sve ovdje. Bater s glavom, brate. Čuješ se malo drugačije. A nisi krenuo, puši ga. Ma imam ti pičku jedno! Slepac, samo čekao da krenu. Tuče bicem s ovom jebote. Bugari. Svetko, ustav se. Kako sam rekao, nikovi dobit ću ga. To ga je na kubru. Dobre. To je to! Brutalan je jak motor. Mački ga dobije.
Ozbiljno barak. Ne, nego mi naš, on je... Ne mogu da učim, boli me sve, a... Mogu da probam. Ne, druga priča, daću ja. Ja se sam javljam da dam. Ja plaćam telefon, njegov mobilni uzeo iPhone, 9.000 mesečno me košta njegov telefon, plus alimentacija 12. Što je 21.000 mesečno, što je uvek dajem. Plus to ne moraš da daš. Ne moram. Plus što ja ovako njemu je lupam juče rođendan, platim mu 100 evra da letimo, kupimo farmeti, kupimo vodu da na klopu, damo 500 I moram da to, znači preko toga ti se zapiri u kuru. Ti se istisao ruku, Ne može. Ja kao, kako će biti studim na turu, ti vuči kao ti ga dobro. Ja mu kažem, znanje, ja smo blokirali smo nas, kao recimo, kao on je dolazio na turu, na te smo očekali da počeo da tako nije došao na turu, kao, ne zanima te me nas dvoje kao, da mora da se raspravljaju, to je neka loptica kao, znaš ti, njega upećeš, tako tebi kako ti ga braniš ti svi. A to je previše, brate, stvari. Šta dete malo treba stane, jebote, da sedi na dve stolice. Neki krepo sve. Evo ovo što sad sledeći godin sad završi osmo. Turirno ti kažem, Teže je kad si mali, znaš. Pa Ivo. Kažem, teže kad je mali, razumiješ, kad je odrastao nije to problem toliki. Jedino su veće pare, jebeš pare, stvorit ću. A voti kad dete malo, to je malo zajema, ne možeš ništa, nigdje ne možeš. Ti recimo ispomeneš nešto sebe, koji žive. Kongura ne ja. Idemo, Alex! Let's go! I feel this. I feel that you can do shit. Smenjivat ćemo se zajedno. Jebote, radi. Are you happy? Oh yeah, wait. I cup music, like. Come on, go. I can. You're dead man walking, man. Okay. Ready, go. You can start all yours. Nesi Adame legendo. Dobar. Evo sam mojima iz kluba malo. Treniramo. Pa čekaj, jebote. Da ga držimo, da. Yeah. Don. Hutchins. You wanna see something? A ne on, to je takmičar jedan. Sad ja na redu, ajde. Sedi mi na ruku, bre. Čekaj da ja mali malo uradim. Ajde bre, idi peci tamo sad. Sad ide, evo ti štab drži. B-I-N-A. Što da ovo čampić? Ajmo, ej! Ajde, ko će da proba, ajde! Nisu mi za kurat, 10 dana sam bolestan. Ne, znaš kada mogu više gledati, sve me boli. Buci ga! Jedi ga! Imaš ga!
pukne, žit komarac. Ne puštaj ga, ne puštaj ga. Jedi ga sad. Samo drži, tu će ga pukne on, pući ćemo ruku. Drži ga. Nema vraćanja, gotovo. Drži ga, drži ga. Ne daj mu, opet ga napadne, priđi ruci. I njemu je pukla ruka skroz, brate. Drži ga. Ko izda pizdu? Sva sve će povezani. Nikad manje snage nisam osjetio. Drži ga, probaj na pres. To, imaš ga. Drži ga, to pravo. Sveđa, vodi računa o tom. Gotovo. Oj, prije si slep. Bravo, mali. Pa kad ništa ne radiš. Alex, let's get you right this way. Može da se onako da se... Sve može, Sve, da? Šta ležu tu, jačinu kroz tir, to je ponašanje. To je validna Prilika, tehnika. tako su letite onda u strapili. Nemo je sad sa maksimum. Provjeram fokus. Ti što ne viš ništa? Da, nisam navikao. Pa brate, guraj se. Evo ti sve This is the king dog, right? radite ti sve. To je ono, imaš malo psorijazu, brate. I noge mi gledati. You have 23 seconds. Jebot, ja sjebo ruku, da nisam mogu trenujem. Pa 6 mjeseci, da. Što stiga za klipu? Dakle, daš ono, iz Cimoja stavio lik 50-60 kila i neki one, no ovaj ga igra se, slovo nema već, to mogu uzeti. Državno prvenstvo bio u Tegla. Ja donem, kameru kajde malo, dođe lik neki. Engles. Buržujčina, pa kad bi ga kidnapovali dobro blavu bi nam platili. Majke mi, to, on je rekao to, brate. Ajde, raz moli si ti. Jo, ne, opet ovaj mali, ja! To je to. Čekaj, a može to? Latno bi ruku kući. Alex, idej. Ajde bre! Ko? Treba i leva ruka se radi. Posle leva. Evo, maturi. Ej, čekaj, sve ih je oborio, evo još jedan je ostao samo da... Sin je bankar, baci telefon u motor. Ajde. I will fuck him up. Give me masaž. Put some cake. Dobra, brate, Ja, pomrtvo mi je desna, brate. Posle ne mogu da radim. 2 mjeseca. Kako raki? Ma king, da. Ajde. Pa obori ga bre, pičketin. Ma tebri si mi sam. da možeš da se... Sad radi. Bude jedno u centru, da ne bude neko koji više. Pa pusti nas, ti posle da se menjamo svi na tebi, brate. Evo, sad će da me doli. Sve ostalo da se Samo kide, mali. možda šetam po Kide, mali! To je to. Gotova je pička, brate. Kide, mali! Ne daj ga, ne! Ti, laki ja, gotovo. Evo, laki ćeš sad, laki. Laki, drž ga, bre! Ovo idemo se Bravo, bre! Par puta neko malo bude svoj to, i onda naleti neko. Nek probaju njih dvojica, ali će malo probati među sebe. Ovo što ima veze, nema to pravila, bre. Znaš ako vizualni izgled, dobro vi se znate, a vizualni izgled kako prevari. Ti misli ko je ovakav, to je najjači. Tako. To nema veze sve. Oj, bre, svakog je pobedi. Dobro, znaš šta, sad nema pričam. Nešto vidi, kako se problem, nešto znaš. Vi koji ne obara, to je jednici ćemo da pohtim. Lupec! Sam! Štuka! Probaj ovako, brate, da mu vrneš skroz. Ne može. Jo, a gledaj, centar sisa malo.
neku vrču. Eto, bravo, majstor. Pa ti ja smo uništili desno. Pa to koji... Ne može to ne da. Leon i odmor. A ti vidi, oni kad uzmu 30 kila. Tebe jebote, kad uvati ruku, jebote. Ajmo na brod, vozimo se, pijemo pobedi. A tu moramo preko dana kad je neko prije, vjerojatno se pokrio. Evo to. Čuo sam se sa Atilom pre... Molim te, stigni da ne čekam ovdje. Ej, gde ste ovo, ono, evo, pa se ne popri nešto ovo i... Čelovi? Brat moj. A nije fora majmuni ti ne budu stalno tu. Dobri smo. Ne, i ovako. Četiri puta mu buše gume, sve 4 za redom, brate, isto kapije, da. Nekog ga uvatio na zub, sad je kupio kamere, sad ništa. A nikad nije nešto. Pa ne vjerujem da je. Ako hoće, brate, da mu nostu, da mu buši... Sve 4 gume mu ide. A to je, brate, za primjer. On je sve advanced. Interface je još najviše sprta po sebi. Što moje kažeš što žrva sam? On prvi ubija polako, ladno. Nas je produo, brate, on je vre. Ja gledam, face, Instagram, gledaciju. Nisi mi, Ni baš malo je... A da, znaš kako ljudi dođu pa probaju. Aki za normalne ljude, ja, ko gleda. Ajde, kao ću neko će dođe probam, došao naš i ja mu kažem, moramo ga, nemoj. I on kreni ja ga družim. Imaš ga čore, ajde! Neću da povučem naglo, redim se polako. Sad neće namerno to ide. Evo, drži ga se, drži. Sad koga bi ti krenuo, second box sparring, pa ovo ono, pa nekog, pa da... Zoran! Ja rekao ovaj se znao frio, sad će da nam jebe kevo. Marko, legenda. Ćao. Ćao ljudi. Pusti mi da dobiješ. Bravo, no. That's not fair. We are teammates. Čekaj, sad ću mu ja jako ovdje. Kad mora i on, moram i ja, brate. Au, dobro, Ali sad je lepo vrijeme, lepo dolazimo ovdje. Prošle godine smo ovdje pravili roštilj, razumiješ? Pa može ga on hvata kupeljak. Uki bezit! Dosta, brate, ide sad da učim. Ne, sve će početi njega. Malo matematika. Drž ga, mali. Nemoj ovdje. Priđi ramenom ruci sad. Priđi sad ramenom ruci i onda ga svuci. Ajde, Buki se nauči. Čekaju, ajmo. Uvatio je. Vidimo se ljudi, svaka čast. Ćao. Pa ne mogu da lomim, brat, jezik. To mi je 90%, verujem. Dobro, teo da mi ne radi jezik, samo Čičiću. Da, tak Čičiću. Da, pa ne, mislim, mogu da krene, ajde. Ne, nema samo naglo, bolimo sve. Samo 3. Rekao bi ti je. Samo full moj. Još malo ispostali, još malo. Ubivaj! Drži ga! Vidimo se! Ajde! Napravio si mu razum 16.000 faulova. Ajde, čao. Mora samo mući ona. Ip. Ti ili mi to ne možemo. Da sam samo stojica. Jedino brate, da imamo više king samo. Sada se manji.
A jebem ti.